Evo ulazimo u zadnju nedelju jula. Sad je već suša jaka. Znači početkom juna je bila ona kiša što sam pokazivao u prethodnom videu. Nekih nepunih 40 litara i poslije toga je bilo tu 1 litra, tamo 2 litre, znači ništa. I sad već moram da zalivam ono što mogu da zalivam. Međutim, evo u kakvoj sam ja fazi što se toga tiče. Pumpa mi je bila sumnjiva, nešto je kao činilo mi se da je zaribala, ali nije zaribala. Samo izgleda ležaj nije baš najbolji. Malo ima lufta i malo zvuk nije najbolji. I evo ga, turbina se malo usekla ovdje. Ovdje vidi se ima mali ris. Kako sad probam. Međutim, samo ću ga podmazati, malo doterati, sipati ulje i idem, valjda mu neće ništa biti. Ovo što curi ulje tu, kod ovoga, kod kardanskog vratila, kod tog ležaja, taj deo nisam dirao kod pumpe, apsolutno, tako da prvo sam mislio da sam previše sipao ulja, ali onda ajde, ima taj ispust za nivo, to sam otvorio, čekao sam da iscuri i opet curi tamo ulje, tako da, kako me nervira, znači, taman sam mislio da sam ga namestio, da sad još bolje radi nego što je radio. Ok, taj deo koji sam popravljao delo je dobro, međutim ovdje kod ovog ležaja, šta je tu semering, šta je tu nešto, neki zaptivač, to je izgleda otišlo i sad, ali ne mogu šta sad da radim, da sad da nosim kući pumpu, neću nikad onda se vratiti ovdje, mislim treba će mi par dana to da sredim. Tako da, house party. Evo ga, ovako izgleda samo zalivanje. Nisam ni s ovim zadovoljan. Ne baca. Dosta ostane suvo tamo. Em što vetar malo duva, sad se još smanjilo, duvalo jače. Em što jednostavno ne može da dobaci. Ne može da dobaci. Evo vidjeli ste pritisak 3,2 bara i dalje isto i to je malo. Trebalo bi da idem na 4 bara, ali to je već teško za traktor da gura. Tako da to je to, ništa. Šta uradim. Šta zalijem. Ovaj kukuruz još vredi zalivati. Evo ovako izgleda, lepo izgleda, ovo je souffle device, samo što eto ima ovih praznih mjesta, ima tu neujednačenosti, pričao sam već više puta zbog loše pripreme i loše taktike, znači nije baš najbolje ispalo, ali koliko toliko će ovi dupli klipovi nadomestiti ako ih izguram, zato i zalivam najviše da što više izgura i ove sekundarne klipove. Tako da s tim ću valjda nadoknaditi onaj gubitak. Ono što je ostalo kritično za ovo navodnjavanje, to curenje ulja, ne mogu da, mislim, jedino da ga zaustavljam na svakih sat vremena da proveravam, ali to mi je onako besmisleno. Ništa, šta je tu je. Evo sad sam bio tamo unutra, da pogledam koliko fali tu da uhvati celu parcelu, pa dobri 9 metara. Znači neki 13 redova ne hvata ovdje, ali šta da radim, 2 prolaza sam napravio na parceli, za 2 prolaza da izvučem tifon, 3 prolaza već bilo preterano.
nisam teo ni toliko gaženje da pravim, toliko puta prolaza da pravim, a inače to mi je već previše, pošto vata 40 metara, za nekih još 20 metara pola tifona, zatim to nisam teo, ali ovako sad izostaće, čekaj, ovi 13 redova, šta da se radi. Inače ovaj kukuruz je među boljima ovdje u okolini. Nije među najboljima, ali među boljima, ajde recimo u gornji 20%, aj nije u gornji 5-10%, nego u gornji 20%. Ali ono što mi je tamo pored puta, na manje povoljnim parcelama, gdje je peskovite zemlje, to je baš, ne znam da će biti 4 tone po jutru, teško, ili koliko to, 4-7 tona po hektaru, teško da će biti. Ili u najboljem slučaju toliko će biti. Ovdje očekujem da će to, ta količina 7-8, nekih 8 tona po hektaru očekujem ovdje, ali to što ja očekujem to je jedna stvar. Tako da, ništa. Idemo dalje. Evo, pada mrak polako, 8:36, 37 je sad već čak i malo oblačno, pa još to dodatno pomračuje atmosferu, ali ništa od kiše. Evo sad sam gledao, najavljivali su danas neku sitnu kišu, ali sad sam gledao kako se zove radar, ma kak, nema ni blizu oblaka. Ni blizu, nema ni jedan oblak, tako da ništa od kiše. Tako da ovo navodnjavanje definitivno moralo da se uradi. A i da ima kiše, i da ima ono što pokazuju 2-3 litara, to nije ništa. I da pada, to malte ne mogu i da ostanem, da nastavljam, nek pada. Tako da to je to, ništa, ajde. Kako ja vidim, do negde do 1, pola 2 ću ja ovo raditi. I onda sledi druga tura, mada teško mi je da premeštam po mraku na drugo mesto tifon, tako da verovatno ću otići kući pa ću doći ujutro kad bude svanulo, možda malo kasnije, negdje oko 5 sati ću doći čisto da spavam jedno 2,5-3 sata. Tako da onda ćemo nastaviti. Ono ulje još uvijek pušta tamo kod ležaja. Ne znam, mislim malte ne sam pustio preko koga šiša, dok ide. Najmo, bez veze mi je stalno da dopunjujem ulje, tako da to nema smisla. Ali čekam, nadam se da kad bude pao nivo na neki minimum da će prestati da izbacuje ulje, tako da vidjet ćemo to na kraju. Ništa, ajde, vidimo se ujutro. Završio sam sinoć negde oko 1:10, 1:15, dok sam se spakovao, krenuo kući pola 2, tako da lego sam, u pola 3. I nisam baš puno spavao, evo ujutro sam već krenuo drugu turu. Druga tura, drugi prolaz. Evo ga, malo sam pokosio put, ali dobro. Može tu da se prođe i sad će se to prosušiti, pošto suvo je sve ko barut. Neki pola jutara će ostati suvo, pošto ne može da uvati tifon celu širinu. Šta da radim, zbog ta pola jutra, možda malo više, nisam teo da napravim još jedan prolaz, to sam već pričao. Tako da, to je to. Inače, ajde samo da napomenem, sad ne pričam o nekim detaljima, parametrima, zato što imam jedan poseban video o tome, sve ono u vezi tifona, podešavanje, parametri, norme, sve to ima obuhvaćeno jedno video, imate na mom kanalu, naziv je sve o navodnjavanju tifonom, to možete pogledati, to sam pre nekih 2 godine postavio, tako da ne bi da se ponavljam. Ono što ovdje hoću da napomenem, da ovo navodnjavanje po danu je malte ne besmisleno. Znači, sinoć uveče što sam radio, znači, mnogo je lakše bilo, što je bilo mirno, nije bilo vetra, vidite sad duva vetar, a vetar smeta, jako smeta
mlazu vode, pošto oduva mlaz pa ne uvati ni pol od onog što bi moglo. Druga stvar, više se greje traktor po danu, toplije je. Meni je teže po suncu izdržati cijel dan na polju, tako da biljkama termalni šok kad je ovako sunce pa polijete vodom. Znači, kad uporedim, znači noćno navodnjavanje i preko dana navodnjavanje, znači sve ide u prilog noćnom navodnjavanju. Znači, nema ni jedna stvar, jedna stvar što je dobro po dnevnom navodnjavanju, što bolje vidite sve, jel tako? Možete bolje da kontrolišete cijelu mehanizaciju, traktor, pumpu, tifon, to je bolje. Inače ovo ostalo je sve što se tiče kvalitetu urađenog posla, znači samo noćno navodnjavanje, kad god je to moguće, to treba ciljati. Evo ga, čisto da vidite dobre primjerke Soufflet Device hibrida kukuruza. Ovo su dobri primjerci, ako ne i najbolji, nisam birao. Gledao sam one veće da skinem, ono što sam pogazio traktorom tu na nekim mjestima. Sad, mnogi bi rekli šta ovo navodnjavaš, ovo M je gotovo, M što je već lepo. Pa nije svugdje isto, vidite ono, kad pogledate snimak iz drona vidi se da je neujednačeno, a tu gdje je manji kukuruz, evo vidi se iz drona da su tako fleke, tamo je i klip u mnogo kasnijoj fazi, još je mnogo manji i beo je skroz, što i klip je dosta manji, čak i ako završi sve vegetaciju bit će dosta manji, tako da zbog tog slabijeg dela ja radim najviše ovo navodnjavanje. Inače ovo da sam lepo pripremio zemlju, da je ispalo sve ujednačeno, ja mislim da bi ovdje oborio rekord. Ovo je za rekord. Kod mene ovo je za rekord. Možda neko ima više, ali kod mene ovo je s ovakvim klipom bi oborio rekord. Ali eto, ne da mi se da pogodim, da potrefim sve. Sad mogu ja da govorim šta su bili razlozi, ili koga to interesuje, tako da ništa, idemo dalje. Inače, ajde dok tu šetam, nema tu šta nešto posebno da se radi, samo da se nadgleda. Evo došao sam tu, evo tu je tifon radi, a tu ovo susedno, preko puta kanala, susedni suncokret, to je u stvari moj suncokret, Soufflet Rocket. Pravit ću naravno video o stanju suncokreta i kukuruza negde početkom augusta, da vidimo čemu možemo da se nadamo, ali ajde čisto kratko. Ne izgleda loše, ali ne bi se kladio na neki super rod. I onaj kukuruz je tamo moj, a taj ne mogu da zalivam. Mogu da zalivam, ali samo mali, da nema smisla. Taj je malo slabiji. Ali ovaj suncokret je solidan, ma da kažem, ajde ako mogu, moram da tipam nešto sitno ispod 2 tone po jutru ili negde između 100 i 200 kg po hektaru. Toliko bi ja tipovao ovdje. Sada se radi, evo opet nije bilo, lepo smo krenuli sa kišama, mislio sam dobro, konačno neka dobra godina. Međutim, bolje je godina, ali nije ni ovo nešto. Znači, kad je bio 1. 2. jul je bila kiša, zglavno tad malte ne ništa, 1-2 mm to ne računam. Tako da, nije ovo loše, ali tu se ja ne bi kladio. Mada prvi put sejem ovaj hibrid, tako da možda me iznenadi, prijatno. Prijatno da me iznenadi u svakom slučaju, to se nadam. Evo ga, završavam navodnjavanje ove parcele. U 2 prolaza sam radio ovu
široku, a kratku parcelu, ali nisam uspio sve da zahvatim, nažalost, em što tifon ne može sve da zahvati, em što ovaj vetar, sad, sinoć još bilo dobro bez vetra, ali sad duva vetar i to mi još više oduvao mlaz, tako da plus jedno skoro 10 metara sam izgubio, pa da, tako, skoro 10 metara sam izgubio zbog vetra. Znači 10 metara ostalo je suvo zbog vetra. Eto, toliko znači vetar, negativno. I dalje, evo još jednu da napomenem, znači haos je raditi po danu. Jezdo je onako, ajde, psihički lakše izdržati nego po mraku, ali sve je gore, znači totalno je ono, evo i kukuruz počeo da se skupljuju listovi, pa ne dopada mi se što prskam vodom. Em što hajde pumpa je sad ok kako vidim, međutim sad sam non stop gledao traktor koliko mu se temperatura diže, da li će izdržati, neće, ali ok, izdržuje. Tako da to je to za ovaj video, ništa, ja treba sad detelinu da navodnjavam, ali moram da odmorim, umro sam sad ovo 2 dana što sam bio tu, u stvari jednu noć i jedan dan, znači mrtav sam, moram sad da odmorim 1 dan, 2, pa ću izaći detelinu, gledat ću i to da bude po mraku, pošto evo, ok, to ajde detelina, možda mu neće smetati voda kad je ovako po suncu, ali traktor mi se greje kad je ovako 30 stepeni, tako da to hoću da izbjegnem. Tako da što se ove teme tiče navodnjavanja, vidimo se sa detelinom, a gledat ću nešto između još da ubacim. Pozdrav!